sabe? Oko toga, ali onda mi je Mikić vratio, mislim da sam se malo više tu istripovala. Onda me malo spičila ta realnost. Mnogo sam, brate, ja ovdje. Šest godina. Gledaj ovo. Moram da odmoriš kako god da dođeš. Može se, kunim ti se, stvarno osjećam loše. Evo, ja imam prvu godinu da mi se ništa ne dešava, ja stvarno osjećam loše, brate. Zato što svaki put kad ti se tebi nešto dešavalo, ti si kroz to ludilo prošao tako reality godinu. Da, da. Sad si stala i sad ti se telo zaustavilo i sada ide ti postres. Ja sad, znaš, onda dođe pa mi je žena kaže to za moj Tamar, onda mi budem osjećam, imam tu neku krivicu. Ne znam šta radiš. Da. Znam ja to, matori, to je sve normalno. Neku krivicu, osjećam nešto. Kako je napad panike? Kada ti se skupi, skupi to sve i kad telo, znaš kad napad panike se dešava, kad si smiren, ne kad si u ludilu, nego kad ti se sve to staviš i onda sedneš i prođe ti 10-15 dana i kreće da ti to radi. Mi dok smo u ovom nenormalnom stresu i dok te ovo, ne možeš ti ništa da osjetiš to. Sada je tvoja godina apsolutno smešna kakve su bile ove i tebi sad vraća ti se sve to što si nakupila, ti se vraća. Ne mogu ti opišem kakav ja imam stalno neke osjećaje griže, savesti i nečega. Ja ne mogu, meni Mikica kaže... Dobro, to si ti, kakav si ti. Da, ali meni Mikica kaže, ti ne znaš dokle to ide, ja da nisam ovde sa njim, da se nije udesio u ovom trenutku hotel, ja bi izrežirala neke filmove, upala bi brat između depre i paranoja nešto. Znam. Razumeš? A ja sam, koji sam prolazio, ne znaš šta, meni, da, znaš, ja kažem za druga, čekaj bre, brate, mi drugo da smo ono, kako, kad bi ja drugo da izušao ovde, kao došao ovde i rekao, znaš, kad su desilo se ovo, ja bih rekao, ja bih smeo. Jer, da. Ja bih se smeo, rekao, evo, brate, što jeste, da si lud, nič se više, šta? Jer, znaš, došlo mi je malo, iskreno, danas sam rekao, malo mi je i drago što je ušla i, mislim, ne drago sad zbog tebe, nego zbog mene. I Ana i Žana, negde kao da moram da prođem ovaj period, jel me razumeš, zbog toga. I onda malo i kad mi priča, moš ti, ona je sve u pravu što se tiče za mene to infantilno, ono, kad ona meni, da, kad ona meni priča, to sve to ima smisla. Pa mi pričala za taj štokholmski sindrom, to za reality, da sam ja u fazonu ovisnik. To su ti ovi atentatori, kako se zove, ovi talci postali dobri sa atentatori. Da, ali ja sam ovisnik ovoga i kad to malo, znaš, može paralela se pući. Ja to znam, ja zato i kažem, kad mi kažeš, ja kažem, a to je ono, što se toga tiče. Da. Si ti, ja nemam što da lažem. Da. Si otajpila što se toga tiče, da mi treba odmor, devojko. Ja sam definitivno prvi put sad se razumeš i onda malo više. Sada si shvatila tek koliko ti treba. Onda me udari malo i na plače, motivat sam ko ti, razumeš i on. Sinoć sam se isplakala, druže, kao da sam pričala o ne znam čemu, a jeste me to jer ja, znaš kako ja to doživljam, ja sam došla ovde, sam 6 godina. Ali ja nisam zaboravila ni na jednu uspomenu. Ja kad izađem odavde, kad uzmem lovu, ja odem kod njih u lokal, ja sedim u tim lokalima i sve. Beži sutra zbog realitija, zbog nečega, treba neko da mi uperi prstom u mene ili nešto, ali me kapiraš što ću ti kažem. Znaš kakvi su ljudi, razumeš? Zato sam ja tebi pričala da se više, svašta sam napolju doživjela i svega, pogotovo još ovde iz realitija, i onda se nekako pokušavam da se ogradim, a opet nisam tip koji... Ja bi se osjećao po govnu. Neba, ne bi se ja ogradila od tebe, nego u smislu da ti je normalna. Zato je razlika između nas i nekih drugih, što bi neko drugo očekao to. Ja, druže, stojim pri svom stavu. To što mi se menja ovako mišljenje za neke situacije, moj stav je moj stav. Da li bio pogrešan ovakav, onakav, ja ga takvog doživljavam. Razumeš? Ko može da nas razume, može.